Problem pasa lutalica i pored velikih napora da se u postojećim uslovima makar ublaži i dalje je u centru pažnje građana, a radikalski odbornik Radomir Tomić izjavio je na nedavno održanoj sednici Skupštine opštine da je stanje alarmantno. Šta je sa psima lutalicama na teritoriji opštine Paraćin? To postaje alarmantno pitanje. Znači svuda, i u gradu, i po selima svuda. Direktor javno-komunalnog preduzeća je objasnio da se čini sve da se broj pasa lutalica smanji i zamolio građane za razumevanje. Skromna su sredstva, mali broj ljudi u ekipi. Imamo sada, radimo dve smene, međutim imamo samo jedno vozilo. I otprilike, nadam se da je nešto malo bolja slika nego u okolini. Imamo dobru saradnju sa veterinarskom stanicom. Onoliko koliko su kapaciteti, toliko pokušavamo da budemo efikasni, s tim što ja bih opet apelovao da građani se, recimo, da shvate i naše probleme. Direktor JKP je odgovorio i na pitanje zašto su nabavljeni plastični kontejneri umjesto metalnih. Mi smo u ovoj godini, odnosno u prošle godine, nabavili 115 plastičnih kontejnera. Sa onih preostalih 400 sada imamo ukupno oko 500 kontejnera. Sada, zašto je sada nabavljeno toliko i baš plastičnih? Pa iz prostog razloga hteli smo da napravimo jednu kombinaciju plastičnih i metalnih kontejnera, što je praksa, iskustvo govori u svim gradovima u Srbiji. Otprilike, evo ja ću navesti neke, Kragujevac, Niš, Beograd, Pančevo, imaju takvu kombinaciju i radi se o sledećem. Iskustvo pokazuje također da metalni kontejneri brzo korodiraju. Nije tako dug vek trajanja kao što se može na prvi pogled misliti i jako se lako ošteti ona gornja osnova, tako da kamion i mehanizam, kada treba da podigne kontejner, vrlo teško to radi, otežana je manipulacija time i na taj način gubimo dosta vremena u operativi. Sa plastičnim kontejnerima je dosta lakše. Takođe veliki problem jesu i divlje deponije na teritoriji Paraćinske opštine. Što se tiče integralnog upravljanja otpadom i sređivanja ovih divljih deponija, ja mislim da je to Sizifov posao, to sam rekao već jednom, znači, odi sredi tu deponiju, to se i dalje tako tera, znači, ne prilazi se nekom ozbiljnom, trajnijem rešenju odlaganja otpada. Marko Šćepanović, direktor Ekofonda, složio se sa Tomićevom ocenom da je uklanjanje divljih deponija Sizifov posao. Divlje deponije, slažem se da je Sizifov posao i Ekofond svake godine odvaja sredstva za saniranje i odvoz tih otpada sa tih takozvanih ničije zemlje, ali to će se raditi sigurno dok se ne reši odnošenje smeća iz seoskih mesnih zajednica. Odbornica Srpske radikalne stranke Verica Kočinac tražila je da se reši problem koji reka Grza izaziva u Mirilovcu. Vidim da su uređivani potoci, bujični vodotokovi, radilo se za odvođenje, a pitam vas šta je sa izlivanjem reka. Konkretno, reka Grza svake godine u proleće od 2001. godine izlazi iz korita i plavi po skromnoj proceni žitelja Mirilovca najmanje 50 hektara najkvalitetnijih oranica u samu reku i dublje u samu mataru. I ovog trenutka teče reka kroz njive poljoprivrednika iz ovih sela. Koliko ja znam, u više navrata zadnjih godina opština je tom obaveštavana. To je činio i sam predsednik Saveta mesne zajednice Mirilovac. Sve reke i svi kanali su u nadležnosti Srbijavode, je li tako? Ali, zamolio bih vas da, iako je danas na dnevnom redu izveštaj o radu za 2008. godinu, da dostavite nama u Ekofondu šta imate, svu dokumentaciju da bi stručno lice inženjeri mogo da izađe, da proceni, da napravi premer i preračune i da vidimo koja je to red veličina, pa bi se obratio i Srbijavodama da vidimo kako da se sanira taj problem. Direktor Ekofonda je sa skupštinske govornice uputio poziv svim odborničkim grupama da se u buduće obrate fonda ako imaju neki problem iz njegove nadležnosti.